Prema rečima Nenada Bojića, predsednika Udruženja omladina Aranđelovca, oni su nedavno stupili u kontakt sa humanitarnom organizacijom Kolevka. Omladina Aranđelovac stupila je u kontakt sa humanitarnom organizacijom Kolevka sredinom prošle godine, kada smo napravili dogovor o saradnji. Znači, prva saradnja naša sa Kolevkom bila je kada su oni nama pomogli vezano za Teodorinu akciju. Nakon toga uključili su se u našu akciju, tačnije naše obeležavanje Dana mladih, kada su predstavnici Kolevke snimili video za nas. Nakon toga, evo, oni realizuju svoj projekat. To je tradicionalni projekat humanitarne organizacije Kolevka. Kolevka za Staru planinu je ovog puta, prošlog puta je bila Kolevka za Kuršumliju. Kolevka realizuje projekat na način što pomaže ugroženima ruralnim područjima. Samim tim su nas pozvali da im u skladu sa svojim mogućnostima pomognemo i sakupimo određenu količinu donacija koju bi mogli da im damo. Mi smo uz pomoć naših saradnika, znači Udruženja Deca u srcu i Fondacije Danijela Kačar, sakupili određenu količinu robe i donirali je humanitarnoj organizaciji Kolevka. Moram takođe da kažem da smo se obratili i školama kako bi nam pomogli u prikupljanju robe i hrane, pošto smo mi prikupljali samo, znači, staru garderobu, novu garderobu i hranu. Ali škole su nam odgovorile pozitivno, međutim, nakon toga su škole prešle na online i nije došlo da se radi. Ali dobro, svakako će biti, je li tako? Da. Da li ste već vi tu donaciju predali? Da, mi smo tu donaciju predali. Predstavnici Kolevke su u subotu posjetili nas ovde, preuzeli donaciju, gde smo napravili neki plan dalje saradnje i neke zajedničke akcije koje ćemo realizovati i u Aranđelovcu i u Beogradu i na drugim mestima. Tako da oni u realizaciju tog projekta Kolevka za Staru planinu kreću 7. oktobra, znači odlaze tamo na Staru planinu gde će podeliti te donacije. Da li su bili zadovoljni onim što ste im dali? Oni su bili izuzetno zadovoljni, znači rekli su da je to jedna od, što se tiče manjih udruženja, najveća donacija. Tako da mi sa njima zaista imamo savršenu saradnju i trudit ćemo se da i nastavimo u tom pravcu. Omladina Aranđelovac ima velike planove. Drago mi je što imamo i veliku podršku mladih ljudi, uspešnih ljudi, uspešnih glumaca, sportista. Evo, mogu da kažem relativno skoro, glumica Miljana Gavrilović je pristala da bude ambasador našeg udruženja i to nam je jedna velika čast, ali i obaveza. Takođe, ljudi koji su podržali rad udruženja, tačnije pozivali ljude da zaprate naše aktivnosti i da nam se obrate ukoliko im je potrebna pomoć ili da možemo zajedno realizovati neku aktivnost. To je Jela Čelo, violončelistkinja. Znači, uz pomoć tih videa mi smo došli do saradnje sa manifestacijom Donosim osme, gde smo pomogli, pomažemo maloj Vanji Malović. Realizacija te akcije je bila na Adi Ciganli. Nakon toga smo bili zajedno sa Donosim osmeh u Beogradskoj areni kada je bilo polufinale i finale Evropskog prvenstva u odbojci. Takođe smo prikupljali donacije za Vanju Malović. Oni organizuju humanitarnu aukciju gde će se naći dosta stvari od sportista, pevača i, znači, sve te stvari će biti potpisane i stavljene na online aukciju. Za to Omladina Aranđelovac je donirala jedan dres. To je dres Milice Dabović sa potpisom Milice Dabović i Ane Dabović, pošto su nam oni već i ranije izlazili u susret. Takođe, u planu imamo i nastavak saradnje sa Jovanom Preković, sa kojom smo napravili sastanak pre neki dan, uručili joj zahvalnicu za to što nam je pomogla u dosadašnjem radu. Jovana je zainteresovana da se aktivno uključi u naš rad i da
nadamo se da će postati ambasador udruženja. Vi i za sutra ste pripremili jednu humanitarnu akciju? Da. Sutra će Omladina Aranđelovac organizovati humanitarnu žurku koja će biti u Eko hostelu Branč sa početkom u 20 časova. Žurka je posvećena Vanji Malović. Sav prilog od pića biće uplaćen za lečenje Vanje Malović. Takođe organizovali smo i humanitarnu tombolu, znači gde će svako ko želi da uplati tombolu imati mogućnost da osvoji neku nagradu, a sav prilog od tombole će ići u humanitarne svrhe. Znači, moramo da se zahvalimo i privrednicima koji su nam pomogli da te nagrade mogu biti predate.